Pa ovako, šta znam, evo krenut ću od Dalile. Ja sam došla ovde generalno skoro, sa Dalilom nisam imala nikakvu specijalnu komunikaciju. Moram biti iskrena, meni se ne dopada ono što si ti uradila ove sezone ovde. Tiše! Mislim da nisi ispala fair i korektna prema Dejanu. Ono što sam ja gledala od spolja jeste da meni je toliko bilo žao Dejana u jednom trenutku. Kada si ti bila sa Filipom, kada si se svađala sa Dejanom dok ste se vređali tu, da je on gledao neke stvari koje su po meni katastrofalne i mislim ono što je on prošao ovde, da to niko još nije prošao. Mislim da si napravila grešku što si se zbližila sa njim, jer ja, moje mišljenje je ti njemu da daš jedan osmeh, on će da se ponada, ja očekaj, možda stvarno budemo opet zajedno, možda se desi nešto, ali po mom mišljenju ti ne voliš Dejana uopšte više, možda ga voliš kao osobu, ali kao muškarca ne. Mislim da si zaljubljena u Filipa, mislim da voliš Filipa, mislim da nisi sigurna u njega, zato što generalno svi znamo ovde kakav je Filip. Vidimo kako se ponaša sa ostalim devojkama i neko je to već spomenuo. Mislim, kada bi ti bila sigurna u njega, da bi možda i bilo tu nešto između vas. Ne znam, neću puno da te komentarišem. Vidim da si loše i ne želim nekome da stavim na muku kada je loše. Tako da, eto, to je to što bih rekla o Dalili. A što se tiče Filipa, šta znam, on je meni totalno nekako potonuo. Mislim, ovo što radi sa ovim devojkama ovde, ne znam, Anom, sad s Marijanom, mislim, meni je Marijana draga, ali ja ne podržavam to što on radi sa drugim devojkama, jer njega zaista... Stani, da kažem, molim te. Jer ja mislim zaista da tebe jedina ženska osoba koja je zanima u ovoj kući jeste Dalila. Nemam pojma, možda pokušavaš ti namerno da praviš... Čekaj. Mislim da pokušavaš namerno da praviš Dalilu ljubomornim s ostalim devojkama, ali time ništa ne postižeš. To nju može samo da povređuje. A već si je povredio katastrofalno kada je ušla Maja i kad si je... Znači, šutnuo si je tako kao... Ja ne znam, ja sam se šokirala kada sam to gledala, Milane, iskreno. Njemu je Maja tu isprala mozak i pričala sve najgore o Dalili. On je nju, naravno, iz tog razloga i šutnuo. Gde je napravio katastrofalnu grešku i povredio je, ja mislim da se ona neće oposuljiti i haha od njega. Ne mogu da pošljem Filipa u izolaciju zato što Filipa zaista poznajem i duže i sve, tako da ću poslati Dalilu u izolaciju. Mislim da će se možda tamo oporaviti i da će joj biti bolje. Ok, vi nju ko da šaljete u spa centar nekim. Da. Milane, ovde kao da su devojke u hendikepu za druženje sa carem, zato što ispadaju negativci u priču. Ali to nije klasično druženje, on tebe muva. Marijana, on tebe muva i mislim da to svi vide ovde. Ljudi, ti si meni sinoć rekla da znaš šta on radi, samo se boli kurac prda što s njimi zajeba. Mi možemo da se družimo, šta to moramo? Zašto se ne bi družili? Ne, ne, da, nego... To ja pričam uporno. Pa ne, nego Brani kaže, a sinoć znaš, kaže, ja znam šta on radi. Ima pravo! A ti malo prekažeš, ja znam da Filip se druži sa mnom ili sa drugim devojkama iz inata, a ja ću vam savjeti da se družiš s njim. Pa normalno, pa šta, ima pravo da se muva druži, ima pravo da muva, on je slobodan. Evo ja ću vam reći. Druži se, nego ne znaš šta pričaš. Imate pravo se družiti, ima pravo da komentarišem šta je problem. Što ti skače, ako ti smo jedno? Ne, ne, vidim ostav. Evo ja ti kadam se sa im jebano na kjeca, šta je problem? Ne, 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 mi smo imali priliku napolje, smo vidimo... Ne, nije ti onda te jebe, to je pa... E, dobro, to je ti onda te jebe. Malo pre je bila priča da jeste. Šta? Malo pre je bila priča da jeste. Nije ti onda te jebe. Nije Marijana takva. Nije ti onda te jebe, da. Ti porno glumac da ćutiš. Mićo, odluči se, malo pre je bilo u apartmanu da jeste bilo tako, sada nije. Pa ti si jebala, Marijana, pa ja se dana... Prvo se... Ali, evo, evo ako, ima odavno na sobno tu bijedna kako se nije jebala. Mićo, imala sam priliku. A nije ti onda te jebe, Marijana. Dobro, to ti misliš. Da. Dobro, ajde. Vi bolje znate od mene, nebitno i da jeste i da nije hteo. Ja samo kažem... E, kako onda može drugu gdje ima priliku da te jebe? Kako onda možu gažu? Kako? Što kako? Pa Mićo, ovdje se svi druže na taj način. Pa tebe je bravo. Eto, okej. Mićo, gledaj malo druga drugarstva pa komentariši. A druga drugarstva su okej, jel da? Koga sam ovdje poštedio? Koga? Nikoga? Svakoga si poštedio. Ti imaš namjer uvek mene da napadneš. Ne zanima me uvek. Što se mene tiče? Ja se izvinjavam, ispričavam i sojem.
Jesu, Miće, imaš uvek nameru mene da napadneš u tom smislu. Ja ti kažem, Mićo... Zato što se ponošao, reci Filo, želim da popušim kura Filipu caru, jer mi to daje kadar. Budišta tako kao, a ne kao, mi se družimo. Evo ako, ona kaže kako se oni... Kako se on druži ženata? Ja mislim da ovde pojedini muškarci bi pre popušili kurac Filipu Caru nego ja. Ajde, čao, zdravo. Kaži koji? Ajde, marš pre. No šta će koga? Da koga? Kaži koga? Dobro, mi ćemo da nije bilo prilike sto puta. Pa kaži koga, brate, dragi? Ajde, mani se mene. Kaži koji? Pa normalno čim to kaže, tako da. Normalna stvar. Možda ja ciljam popuno na neke druge. Normalna stvar, brate. Kaži za koga? Ajde, Filipe, šta ste joj kažeš? Čekaj, Mićo. Samo sam ti joj reći nešto, prva stvar, čekaj. Od svih tih druženja, ja ne znam ni da se ja nešto specijalno družim sa djevojkama, ali od svih tih druženja, manje više s djevojkama, već sam i rekao ovdje za stolom, jedino baš ono druženje koje mi paše i odgovara je Ana. Ovo drugo, mislim da se družim onako... U momentima kad paše i tim drugim djevojkama i meni, najviše mi paše druženje sa Anom. I mislim da sam to već rekao. A što se tiče još jedne stvari što pominju ovi, što misle da imam kapuljaču na glavi i naočale, da je meni nešto loše. Ja sam jači nego ikad. Tako da slobodno i komentari i bilo šta. Ja... Dobro, Filipe, slušali ste gledalci pre početka večerašnje emisije šta si pričao i koliko se osjećaš loše, tako da nema potrebe sada. Pa dobro, u momentima ja kad se osjećam loše sam jači nego 90%. Pa to je drugo, to je drugo. Tako da Mićo, Marijana! Nepotrebno da... Ej! Pa Filip car priča. Ja mislim da sa vas dvoje muva. Pa šta me briga šta sa vas dvoje pričate? To je jedina mogućnost ovde u realitiji što se mene tiče je muvanje sa Mićom. Ovo ostalo manite vi mene. A dobro, mogu nešto reći, Mićo. Ti Filip ako sad rekao, jedino drugarstvo koje priznaje Ana što znači da bi sve jebo. I sad na me govori mi... Pa Mićo se poljubio s njom, bre. Sad se ona čupa. Ne bi čupa zato što želja kuca. I šta je problem? Čovjek je rekao da bi ja rekao da je mala drugarica. Tačka i kraj. A i to laže isto. Rekao sam da, nisi me dobro slušao. Ja sam se slušao, ono te nešto, ja slušam sve kraj. Okej, da jedino od svih tih druženja mi najviše prija Ana Jovanović. Što ne znači će ostati tako? Tako je. A, volim da se družim i sa Marijanom i sa Sanjom i su ovdje nekolicinom djevojaka, ništa specijalno. Mislim da ne provodim puno vremena ni unutar kuća. Van crnog stola, a kamoli da se nešto sad specijalno družim. Ali znam da nema veze s vezom to što... Nekad se ja i imam tako malo možda za jebanciju neku sa Marijanom ili s nekom od djevojaka koja možda navodi da ja nešto kao želim ili nešto. Mene savršeno bole. Mene savršeno bole kurac. Evo, vjerujte mi, savršeno me boli kurac za bilo koju djevojku ovdje, a ne računajući neke djevojke s kojima sam bio i to prema njima, ajde, živimo u zajedničkom prostoru, pa na momente nisi ravnodušan, ili ti je žao, ili si ljut, ili si iznerviran, ovo ono. A ovo drugo za ta druženja, Mićo, da znaš da me saslušaš sada, savršeno me boli kurac. Izdvojit ću Anu jer mi prija s njom druženje, zanimljiva mi je i to. U smislu ne Marijana da me boli kurac za tebe kao osobu ili za naše druženje, nego za nešto na što on aludira, što može iz našeg razgovora proizvesti kao ja bi. Nešto ovo, vole me kurac. Evo, tjera 2 sekunde, prije 7 dana. Vako kvinu gori Marijan, Milane, slušaj, vako Marijan. Kaj, večeras dolazi kod tebe u krevet, djete, i tako bilo Marijana. Kako? Pa to kažem, za te zajebancije možda. Dolazak u krevet, prije 7 dana kvinu, gdje su u krevetu, dođe spala. Znači, vi ste, znači, da Filip, ja toga malo pre, tebe duboko boli kurac, ja to znam dobro.
tebe boli kurac za sve. Pa ja to znam, ja to bih rekao. Ali on, pa ja to i kažem upravo. Ali ne, ti u svakoj zajebanci je dadi APP program. Ako džepro, džepro. Ma da, baš mi treba više. Neći, to ga ne interesuje. Ja bih voljela da ovaj porno glumac učuti, da ne bi dalje dobio pitanja da je Bruka. Marijana i dalje predstavlja sa sadnjem prijateljstvom. Evo, nek budu prijateljstvom. Jeste, ja sam sto puta rekla da ja neću nikad ništa raditi. To je Marija napadala nju zbog prijateljstva sa sadnjem prijateljstvom. Mićo, napadala je svaku devojku koja priča sa njim. Zašto je Maja napadala Marijanu zbog prijateljstva sa starim i druženje? Zbog čega? Ili čega? Zbog čega? Šta? Zbog karanja. Tačka i kraj. Koje se nikad neće desiti, niti se desiti. Nisam rekao zdaj, ali ti želiš. E, pa ti si to rekao malopre, ti si to rekao malopre. Ti želiš da mu popušiš kura, šta je problem? Jeste sigurno, Mićo, evo, da li neko misli drugačije da dvije ruke, hajde, kaj. Ja ne mislim, ja isto ne mislim. Dobro, ti se jebo, izvini, sam to znao. Ne, nije znao. Šta znao? Šta kaže? Pa realno. Pa da te neko kupuje čokoladu i to je sad kao pušila sam, tela sam tada, ali sad neću. Patora, o čemu ti pričaš? Pa ne, mislim da kupuje. Ne znate situaciju, ošte mi smo juče pričali. Ne mislim mi bukvalno u PK, nego... Patora, veruj mi. Ako te neko zove u karantinu i ako ti neko dođe tu na krevet, šta, nije moglo da se desi do sad? Bar poljubac, eto, bar poljubac u tom uvanju. Kao što se desilo. Pa ako znaš da neće se desiti. Pa neće se desiti. Evo ja ti glavu. Evo, neće se desiti. Izaći kao najnormalnija od svih vas ovdje zajedno. Ćao, zdravo! Hvala! Čuli ste i Aleks. Aleks je sačuvala Filipa Cara, posljednja nominacija. Njena bila, sad ćemo čuti Viktoriju. Viktorija, dobroveče. Ajde samo oslobodite mikrofon. Ljudi, samo se trudite da mikrofon bude preko duksa, preko jakni. Vi znate da se kažnjavate svaki put kad skidate bubicu, samo da znate. Ajde sad, nastavite. Bože, što bi sad ovo biti smiješno sve. Pa ja ću biti kratka, šaljem Filipu, ostavljam Dalilu. Što? Pa zato što... Sam ti verovala sve. Zato. Milane, ne znam, iskreno nemam nikakvo mišljenje ni o kome. Trenutno u kući, ne znam gde se sama nalazim. A znaš da se... Dobro, ne radi se o tome, ne znam ni sinoć šta se desilo, ne znam ništa o tome, ne znam ni sa Filipom, Filip i Marko se druži. On bilo da me ogovara, čim sam kad ne bilo da tebi pričam. Šali se. Sve ste dahtali, brate, bili... Samo se i jedno. Ja rekao, šta je ovo? Pošao mi da se priključi. Ne, neko iz roka. Majke mi, nijedan nisam se malo... Sve, svi su sve u pravu. Čekajte, ljudi. Ma šaljem, bre, Filipa. Ja sam dobro sa obomu, ali nekako sad me delile... Ne žao, nego mislim da treba da bude ovdje s Matorom, da se druži i to je to. Ženska solidarnost. Okej, Viki je sačuvala Dalilu, poslala Filipa Cara. Sad ćemo čuti Stefana Mihića. Stefane, dobroveče. Dobroveče, mene, poštovanje. Dobroveče sa drugarima, dobroveče mom ocu, dobroveče svim gledalcima. Evako, krenuo bih prvo Filipa Cara, gospodina sa naočarima. Naravno da njega boli kurac, kako je rekao Mića. Nema ni trunku empatije, to može da se vidi shodno njegovim postupcima i svime što radi ovdje. Filip naravno se neće zaustaviti u njegovim osvajačkim pohodima, jer jednostavno on je takav. Pitanje je samo krajna brojka koja će biti, krajna cifra, ali sve ostalo se zna. Što se tiče, naravno moj njegov odnos sada skroz korektan, čak i postao mi bude iskreno zanimljiv. Milane, s obzirom na početku bilo doza neka sarkazma i svega da je došao nakon našeg fizičkog kontakta, ali sada iskreno jako mi je zanimljiv, kao što mi je bio kada sam ga posmatrao kraj malih ekrana.